Svetski dan voda, koji se obeležava 22. marta ove godine, u fokus stavlja krizu dostupnosti pijaće vode i sanitarno-higijenskih uslova za populaciju širom planete. Prema podacima Svetske zdravstvene organizacije, 2 milijarde ljudi, odnosno svaki četvrti stanovnik planete, nema pristup bezbednoj vodi za piće. Zbog toga smo pitali Staropazovčane da li oni kupuju vodu ili piju iz česme. Ja pijem česmovrču, zato što je ona voda... Čujem na televiziji, čim se otvori flaša, to više ne valja. Čim je na suncu, to više ne valja. Meni ukućeni svi kao, ne, samo gradsku, međutim ja kupujem i dalje. Ne kupujem vodu, koristim iz gradskog i seoskog vodovoda i koristim filter. Onih daju pare ako imaju. Dobro, baš kad bude ono, vidi se, neki put bude kao prljava, onda ne. Imam onda kiselu, pa tako. Ali inače, ovu našu običnu vodu ja ne mogu drugu. Kupujem vodu, uzimam jazak, 5 litara. Skoro polovina svetske populacije, oko 3,6 milijardi ljudi, nema ispravne sanitarne uslove, dok 44% otpadnih voda iz domaćinstava nije bezbedno prečišćeno. Svake godine se obeležava pod određenim sloganom. Slogan za ovu godinu je Budi promena, kakvu svet želi da vidi, sa fokusom takođe na krizu pijaće vode u svetu i na krizu uopšte sanitarnih higijenskih uslova. Naša opština je privilegovana jer ima čistu pijaću vodu. Kontrole vode su jako rigorozne, to volim da napomenem. Našu vodu kontroliše Zavod za javno zdravlje iz Sremske Mitrovice uzimanjem uzoraka i te analize dobija i sanitarna pokrajinska inspekcija i republička sanitarna inspekcija. Voda obuhvata 2/3 površine planete Zemlje i ona je najrasprostranjenija životna sredina, ali globalna potrošnja vode se povećava svake godine i nema je u izobilju kao što je nekad bilo. Da nema vode, ne bi bilo moguće uzgajati ni jednu poljoprivrednu kulturu, ne bi bilo uslova za proizvodnju hrane, ne bi bilo industrije, ne bi bilo ljudi.